kurirska služba Bex Express nudi fantastične uslove saradnje i odlične cene za brzu, pouzdanu i jednostavnu dostavu vaših pošiljki. Usluga od vrata do vrata, od dana za sutra. Mogućnost praćenja pošiljki na nekoliko načina, uključujući i Android aplikaciju za telefon, brz povrat novca i otpremnica, 15 distributivnih centara širom Srbije, 6 paket šopova i 220 dostavnih vozila omogućavaju da na adekvatan i efikasan način odgovore na sve vaše potrebe. Kurirska služba Bex Express. Prepoznajte razliku.